Ahileje ili hajdučke trave menjaju boju cvetova tokom sezone. Kada procvetaju, boja bude kao na slikama na našem sajtu. Međutim, iz dana u dan ti cvetovi blede. Jedina koja ne menja boju jeste visoka žuta hajdučka trava i tu cvetovi ostaju isti od početka do kraja. Ahilea Pink kada procveta ima nijance roze boje, međutim kasnije može postati potpuno bela. Hajdučka trava terakota ove godine procvetala je već u martu mesecu i tada je imala boju kao na slikama, ali sada je potpuno žute boje. Ahilea paprika se vodi pod crvenom hajdučkom travom, ali ovdje možete da vidite da ona ima nekoliko nijansi i roze boje, pravu crvenu boju, svetlu crvenu boju. Snimili smo ovaj video jer se često dešava da pomislite da smo poslali pogrešnu vrstu i iz tog razloga smo htjeli da vam objasnimo šta se dešava sa ovim biljkama tokom sezone njihovog cvetanja.